Evropska nedelja sporta obeležava se od 23. do 30. septembra. Tim povodom u Pirotu će u narednih 7 dana od 12 do 13 sati na Trgu pirotskih ratnika biti organizovani javni treninzi u okviru sportskog izazova. Cilj je da se građani podstaknu da se redovno bave rekreacijom. Zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić na otvaranju manifestacije rekao je da je u vreme pandemije virusa korona potrebno baviti se sportom jer se fizičkom aktivnošću poboljšava fizičko, ali i mentalno zdravlje. Budite zdravi, budite vredni, budite motivisani. Sport, pored toga što poboljšava fizičko zdravlje i jača imunitet, on pre svega poboljšava mentalno stanje i pomaže nam da se izborimo sa životnim situacijama koje svaki dan imamo. Zaista sam srećan što gradska uprava pomaže sportske udruženja, sportske klubove. Nadamo se da će Pirot biti i ostati grad sporta. Projektom se kroz vežbe i sportska dešavanja za sve generacije promoviše zdrav način života. Danas je održan javni trening kickboksa i judoa. Meni je drago da naš grad Pirot i dalje podržava akcije ispred Olimpijskog komiteta Srbije. Pozdravljam goste i predstavnika Olimpijskog komiteta Srbije. Ipak je Olimpijski komitet nešto što, slobodno mogu da kažem, je institucija koja je jako važna u Srbiji i ono što mi sportisti svi njoj težimo, da svi postanemo pre ili kasni olimpijci. Nije lako postati olimpijac, ali još teže je kad postaneš olimpijac i kad se svi oko tebe sjate. Zato moja želja da ovom prilikom damo jedan podstrek jednom zdravom pokretu, jednom pokretu optimizma. Projekat organizuju Olimpijski komitet Srbije i grad Pirot. Jako je bitno da sve malo decu, osnovna srednja škola, uključimo u što više u sportske aktivnosti kako bi mogli da napravimo što veću bazu i zajedno sa klubovima, nacionalnim federacijama razvijemo što više vrhunskih sportista koji će jednog dana predstavljati našu zemlju na velikim igrama kao što su olimpijske igre, najznačajnije takmičenje na svetu. Zbog epidemiološke situacije, manifestacija ove godine nije takmičarskog karaktera. Realizuje se uz poštovanje svih propisanih mera zaštite. I ranijih godina učestvovao je veliki broj dece u sportskom izazovu. Pošto se bavim folklorom skoro 8 godina, bile smo prošle godine ovde sa folklorom, igrali smo i smatram da je veoma važno baviti se nekim sportom i nekom fizičkom aktivnošću, pogotovo za decu naših godina. Narednih dana biće održani treninzi rukometa, biciklizma, stonog tenisa, fudbala, košarke, ritmičke gimnastike, odbojke, atletike i gimnastike.